Ja moram još jedno pitanje da postavim. Vidi se da ste jako blaga osoba jer niste nikad ni reagovali na medije koji već 20 godina pišu da se vi i Boba razvodite i zahvaljujući to kako ste vi rekli šarenoj laži prodaju magazin. Jes. Pa ja mislim da... Niste nikad reagovali... Da, znate kako, mislim da sve javne ličnosti prema medijima naravno ne treba da budu toliko strogi i ne treba da ih toliko sudimo ukoliko, kažem ukoliko zaista moram da se ogradimo svega toga, to ne ruši vaš jedan poslovni kredibilitet, ne ruši vaš moral, ne ruši vašu etiku i ne ruši vašu porodicu. Mislim da na to nijedan medij, naravno nijedan novinar na to nema pravo, ali da se malo poigrava jednostavno sa vašom karijerom, sa nekakvim lažnim izjavama, sa nekakvim lažnim pričama, naravno. Ja se sećam dobro još od 82. godine kada smo snimali baš film ovde na Svetom Stefanu, da sam uzela jednu preslatku bebu i da sam, od uvek sam volela te bebice i dan danas kad vidim malu bebu, znači moram da je pipnem, štipnem, moram da je zagrlim, da je stisnem i tako, to je jedan osjećaj koji je, čini mi se, droga za svako živo biće. I sećam se da je sutradan ta beba kad se pojavila u medijima da je proglašena za moje tajno vanbračno dete i da mi smo naravno svi ćutali oko svega toga zato što tako i dan danas, znači, piše se sve i svašta. Ja se razvodim naravno od dana od kako sam se udala i nema to za mene više ništa novo. Znate, pročitate naslov, znate šta je važno? Važno je da vi u vašoj porodici se osjećate stabilno i da se osjećate sigurno. Medijima treba da pustite malo, jer to je kao testo koje curini iz ruke. Znači, njima je važno da se to prodaje, da se ta priča nastavlja. Onda vi već sledeći put kažete, jao, nije istina, pa jao, mi se jako volimo. Mi se upravo obožavamo i tako. Tako da je to nešto što je postalo jednostavno sastavni deo vaše profesije ili postane nekakva kolateralna šteta, nešto što je neminovnost. Znači, jednostavno te stvari morate da izdržite u svemu tome. Kada ste vi počeli sa svojom karijerom, na koga ste se vi ugledali tada? Vidite, to što se dešavalo sa mnom, ja nisam, mogu vam reći da ja nisam imala uzore. Ja pripadam generaciji koja je imala svoje one velike glamurozne zvezde koje su i dan danas ostale velike medijske svetske ličnosti kao što su Sofia Loren, kao što je Brigitte Bardot, kao što je Raquel Welch, kao što je Claudia Cardinale. Pa mi je uvijek bilo žal, znate, kada spomenem tako ta imena, ne znam, od velikih glumaca Warren Beatty, od... Ne znam, znači da i sada ne spominjem, uglavnom to je nekakva velika svetska imena, znate, tako da ime Brena koje sam dobila, nisam dobila zato što sam ja to želela, nego je, ja sam se bavila košarkom. Pa je vaš trener, je li tako? Moj trener košarki je rekao, pošto su sve bile Kata, Mica, Lena, Luna, i on kaže, e, ti ćeš biti Brena, mislim, ime koje mi je potpuno delovalo bez veze. I dan danas mi je bez veze, nego sam se navikla jednostavno na njega. Onda ovaj prefiks ili taj epitet lepa, isto sam dobila, pokojni Mića Minimax me nazvao lepa, zato što je, bilo je naravno malo to sarkastično i to nije me upoznao. Tada on vidio jednostavno moju... Šta se tu u stvari desilo? Ja sam učestvovala sa pesmom Čačak, Čačak na tadašnjem festivalu koji je organizovao PGPRTS. To je bila hit parade ili tako nešto kako se zvalo. Imala sam nekakve pantalone od lamea i nešto gore preko grudi što je moja mama sašila jer, Bože moj, niti smo imali para za nešto skuplje, niti smo imali vremena uopšte bilo gde, mada je Trst bio naš. Znate da se tad putovalo do Trsta po cipele, po farmerki i sve je to bilo sasvim normalno. I od svih pevačica
znači koje su bile na toj hit paradi. Isekle su, Joca Ristić uzeo i isekao mene, zato što sam ja bila neprimereno obučena. Nisam imala te neke dugačke haljine, nisam nosila Bruce Walter, kao što reče jedan moj kolega. Naravno, tad mi nije bio potreban, pošto sam imala 20 godina. I bilo je to previše nekako golišavo. I on je uzeo taj, isekao me iz čitave te znači priče hit parade i sreo je pokojnog Miću Minimaksa i rekao mu, imam nešto s čime možeš da se zezaš. I Mića Minimaks je uzeo taj snimak i kad ga je pregledao, on je napravio čitavu jednu priču gde ja sam pevala Čačak, Čačak. Oni su montirali u Tup, Tup ili Nedeljno popodne su montirali nekakvu zgradu koja se jednostavno ruši kad ja počnem da pevam, jer ipak ta kilaža i moja visina, znate to, ja nikad nisam bila nešto premršava i nisam nekako bila manekinski tip, imala sam 70 kilograma, onako stabilna i stamena, na što sam oduvek bila ponosna. I pustili su taj snimak i naravno Mića Minimaks je rekao, ovo je lepa u smislu brena, ali ne u smislu da je on smatrao da sam ja zaista nešto prelepa i to, nego u smislu malo da se napravi cirku sa mnom, da napravi šalu. To je bilo Nedeljnom popodne, ali? Jesno, međutim, to je bio jedan klik koji se jednostavno narodu dopao i od tada jednostavno počinje nekakva moja karijera. Tako da, kada kažem, kada razmišljam o zvezdama, ja razmišljam tako tim nekakvim velikim, Elizabeth Taylor, znate, kad kažete to mi je onako puna mi usta, ne znam. Sve mi to nekako deluje drugačije i sad ja koja sa tim imenom sam morala da se izborim sa takvim jednim imenom, da se izborim, da stavim do znanja ljudima da ja znam, da imam svoj karakter, da imam svoje dostojanstvo i da samo niko u ovoj državi jednostavno neće praviti cirkus, da mogu da prave sa mnom cirkus, naravno u dozama u kojima im ja to lično dozvoljavam. Jer to je vrlo važno da stavite svima do znanja dokle mogu da se šale sa vama i da se naravno vi šalite na svoj račun. Eto, to je ta priča. I posle su svi prihvatili vašu neprikladnu odjeću. Da. I samo mi još interesuje, da li ste osigurali vaše noge koje su bile muška žudnja i izazivale zavist kod žena, da su osigurane? Pa, jesu da vam kažem. Osigurane se i od toga imam onako veliku sigurnost. Kad mi je mogla Jennifer Lopez da osigura guzu i ne znam, tako nešto, znači i ja sam osigurala kod Lloyda svoje noge, tako da ne znam. Odlično. Ko vam je najviše pomogao u karijeri? Prosto, koja je ta osoba za sve ove godine koje se najradije sjećate, koja je najviše na vas uticala? Pa čovek koji je bio alfa i omega i čovek koji mi zaista onako najviše nedostaje u čitavoj toj priči, moj pokojni menadžer Raka Đokić. Tako da, tek onog trenutka kada je on, kako da kažem, otišao, tek onda sam shvatila šta sve moram da radim i onda sam shvatila jednostavno šta sve mora da radi neko ko se smatra zvezdom. Znači, to vam je kao da ste direktor kompanije, kao da ste, jednostavno, morate voditi o svemu računa, a da čito taj lanac povežete, da sve to radite i da na kraju izađete vi kao produkt, ali očito ovoj priči morate voditi računa. Ja sam do tada imala čoveka koji je ceo taj backup vodio sam. I, međutim, čini mi se da me to, čitao to iskustvo i ceo taj rad, da me oplamenio, da me ojačao, tako da to što znam, želim da prenesem mladim zvezdama Granda i da ih jednostavno uputim. I ako, naravno, budu slušali nas, ja mnogima od njih mogu da vidim neku dobru i sjajnu budućnost. Isteklo vrijeme, nažalost. Već je prošlo, ja? Već je prošlo. Pa ja toliko pričam da to toliko vreme jako, jako brzo prođe. Ne bi mi ispričali nedelju dana da pričamo o vašem životu, vašoj karijeri. Da, možda će biti prilike nakon koncerta da ponovimo kraj jula ili početak avgusta. Koliko sam shvatila, na Primorju, je li tako? Pa negde će biti na Primorju, da, obavestit ćemo ih naravno sve. Da, a gledalci Atlas televizije će imati naravno ekskluzivnu informaciju. Bili ste divna gošća, hvala vam. Puno hvala. Vi ste bili divna publika, a ni nas tri nismo bili loši. Laku noć. Prijatno.